Ovaj dželatski mašt iz zbirke Narodnog muzeja Pančevo potiče iz prve polovine 19. veka. Kao što samo ime kaže, koristili su ga dželati prilikom egzekucije, odnosno izvršenja smrtne kazne odsecanjem glave. Izuzetno je redak primerak ovako očuvan. Kao što sam rekao, prilično je star, ali i dan danas on, vi to nemate sad priliku da osetite, izuzetno oštar i sa jedne i sa druge strane, kao da je juče oštren i poprilično težak, što znači da su dželati kada su odsecali glavu to činili kako oštrinom ovog mača, tako i njegovom težinom. Dželatski mač ima i ovu žicu omotanu oko rukohvata da ne bi ruka klizila dok se taj zadatak obavlja. Na ovom maču se nalazilo nešto što je izuzetno i retko i specifično. To je jedna vrsta pokajnice ovde, otprilike, gde je dželat napisao nekoliko rečenica gde obraća žrtvi i moli je da mu oprosti, da on samo radi svoj posao, a da nema ništa lično protiv te žrtve, odnosno protiv tog čoveka. I taj dželat se zvao Jozef Kolman. Eto, imali smo i to zapisano. Znači, radi se o izuzetno retkom predmetu, značajnom, interesantnom, koji je pravo bogatstvo Narodnog muzeja Pančevo i uopšte naše sredine.